u septembru. Izveštaj stalne radne grupe za bezbednost novinara, odnosno Republičkog javnog tužilaštva, kaže da, da su otvorili četiri dosijeja, četiri predmeta u septembru i što je nekako, evo sad kažem, šest je bilo u avgustu, osam u julu i tako dalje, ukupno 60 ove godine do kraja septembra otvorenih je dosijeja u tužilaštvu. Tužilaštvo radi na tih 60 slučajeva. Međunarodni dan borbe protiv nekažnjivosti, zločina, napada, nasilja nad novinarima je veoma važna i svetska manifestacija upravo zbog toga što je zabeleži veliki porast ubistava novinara, koja u 85% slučajeva ne budu nikada rasvetljena.